Za fotoaparat, da mi slikaš posle bude one medalje ovo. Kad to? Večeras? Pa će to biti ovom posle ovde, ma ide to brzo. Pošto ovo... Završe meč i onda ide. Biću tu dok Savke ne završi. Po kategorijama, da. Ovom posle... Kako ću te što neću ništa? Baterija na nešto kad držiš ono... Nije frka, imam ja baterije. Ring prvo. Snimao sam te juče. Da, slikam. Kako ti si dobio gipsinu? Begipsinu. Prelo. A ovo si dobio da nisi slušao. Ključem dobio si neč. Bravo, Nina! Ulaziš u razmenu sa njim. Ma bio mnogo dobro. Ajde, Nina! To, Nina, bravo! Ma opasam, opasam. Kaže mi drug, ove što ne zna, kaže... Izu. Kaže, izu. Tako je, Nina! Tako je. Kako je spremno, kao bi. To, Nina! Bravo! Digni glavu, jebo. Ušla bi glavom kroz nju, ono. Kao te rije. Tako je. Oštre. Ajde prva. Tako je, tako je. Tako. U, jaja. Ima bok, gledaj kada je trenira kod Inteka. Bravo, Nina. Bežiš one, jebo. Gledaj. Digni glavu. Tako je, Nina. Gdje je Nina bacila pregu. Oooo, Mićo! Tako je. Tako je! Tako je! To! Ajde, kroše malo, Nina! To, Nina! Ajde, leva ruka! Tako je. Low kick, Nina, ajde, na nju! Nina, niko je skoro nam srca ne vidi. Kreći se, kreći se, kreći se, Nina! Kreći se!